ste danas došli da prisustujete ovom događaju. Mi smo predvideli 33 miliona za izradu projekata za izgradnju kanalizacione mreže, 20 miliona dinara na sednicu upravnog odbora usmerili smo ka projektu za fabriku vode i potpisivanjem današnjih dokumenta, današnjih protokola mi udaramo kamen temeljac boljem življenju građana opštine Žabalj. Dakle, u 21. veku svaka opština treba da ima modernu kanalizaciju, modern vodovod, infrastrukturu koja je spremna i za investitora, ali koja služi boljem i kvalitetnijem životu građana koji na toj teritoriji žive. Zbog toga mi je veliko zadovoljstvo da kažem da smo mi praktično obezbeđivanjem negde oko 220 miliona dinara preko Fonda za kapitalna ulaganja u suštini još jedan budžet dodali onome što je budžet opštine Žabalj i na taj način definisali da nam je jako važno da kvalitet života građana opštine bude popravljen, da mladost u naseljenim mestima opštine Žabalj dobije priliku da u novim sportskim salama, školskim zgradama dobije mogućnost da na zdrav način izrasta u korisne i zdrave ljude ovog društva. Zbog toga hvala vam puno još jednom na ovoj svečanoj prilici i predlažem da pređemo na posao.